Ne, nego sam ovo na televiziji posle se probukao. Aj, izvinjavam se. Je završen maraton? Mislim da nije. A nije još? Bilo dosta ljudi da trče ili... Jeste, dobro. Recite mi samo kada vam odgovara ljudi. Nema problema, samo vi kažete. Smrzli? Veoma sam srećan što sam i danas ne obaveštavajući ni ministra Lončara do jutrašnjih sati da ću doći u posetu radovima ovde na kliničkom centru i ne očekujući da vidim bilo kakav broj radnika jer je nedelja, ali sam zadovoljen kako ovo napreduje. Ja mislim da svi građani Srbije mogu da vide kojom brzinom, već smo na petoj etaži, dakle nove zgrade kliničkog centra Srbije. Ukupno 110 miliona evra je investicija u klinički centar Srbije. To je, ako ja pogrešim, Zlatibore, Milika, Zorane, vi me ispravite. Dakle, to je od najvećeg ili kapitalnog značaja za Republiku Srbiju. Ogroman novac, ogromno ulaganje, 110 miliona evra. Mi ćemo i ovu novu zgradu i rekonstrukciju stare zgrade, dakle, u potpunosti završiti do avgusta 2021. Dakle, za dve godine. Do juna ćete videti put ovde koji će nas spajati sa autoputem da ne bismo ove mešalice i miksere imali ovde u okviru kliničkog centra, da mogu da dovoze beton i sve drugo što je potrebno, sve drugo što je neophodno. Ali sam ponosan na činjenicu jer sad ću vam reći vam određeni podatak. Prvi put je odluka doneta o izgradnji kliničkog centra 73. godine. Zatim potvrđena 76. To je 45 godina unazad. Do 86. su dva sprata izgrađena, a od 86. u poslednjih 35 godina ni jedan ekstar nije zakucan. Je li tako, ako nisam pogrešio? Jeste. I mi smo posle 35 godina uspeli, obnavljajući Srbiju, podižući Srbiju iz pepela, da podignemo novi velelepni klinički centar u Nišu, da podižemo klinički centar Srbije ovde u Beogradu. Na jesen krećemo sa radovima u Novom Sadu na novoj zgradi kliničkog centra Vojvodine i na proleće krećemo sa novim kliničkim centrom u Kragujevcu. To ne samo da dramatično menja sliku našeg zdravstva, to dramatično menja sliku Srbije i to, rekao bih, menja životni standard ljudi. I za naše stare, za naše roditelje, za deke, bake, ali i za decu kojima je pomoć, ali i za sve druge kojima je zdravstvena pomoć i nega najvažnija. Ono što je najbitnije, ovde ćemo imati 930 novih ležajeva, 200 novih ležajeva u intenzivnoj nezi. To su dramatične promene kapaciteta i mogućnosti Republike Srbije u odnosu na ovo što imamo do danas. Ovde će biti novi urgentni centar, ovaj ćemo ili da srušimo ili svakako odlazi u istoriju, dakle, novi najmoderniji urgentni centar posle nabavki X noža, gama noža i akceleratora i mnogih drugih stvari, sve što Zlatibor zna bolje, ja se ne snalazim najbolje, ali znam koliko smo para davali, dakle, gde smo poboljšavali poziciju Srbije, jer podsjetit ću vas, pre 5 godina mi nismo bili ni na listi zemalja koja ma se uopšte računa zdravstvo, jer smo bili ispod svih kriterijuma, najgori u Evropi smo bili. Danas smo ispred 8 ili 9 zemalja Evropske unije. I planiramo da idemo napred, planiramo da za 3-4 godine uđemo u prvih 10 u Evropi, jer bi to značilo i dramatično poboljšanje životnog standarda naših građana i posebno lakšu starost i lakše detinjstvo, dakle, za one koji su najugroženije kategorije našeg stanovništva. Zaista sam zadovoljen i iznenađen, jer sam mislio da kao i obično kada naše firme preuzmu da rade, da ćemo tu da kasnimo i zadovoljen sam što vidim da ne kasnimo, iako znam da imaju ljudi problema, radnici imaju problema ovde i sa, jer seizmički ta stara zgrada pre 45 godina nije bilo dobro ispitano, sad moraju da rade ojačavanja, moraju da rade mnoge nove, mnoge druge stvari koje nisu ni planirali, ali obe zgrade, obe kule kliničkog centra biće moderno uređene po najvišim evropskim standardima i na ponos građanima Srbije. Gde je Raković? Bilivo je. Bilivo je.
Milivoje, šta si seo? Ja sam mislio da ti nikad ne sediš. Dogovorio sam se sa Milivojem Rakovićem, koji je uvek nasmejan, vredan, kako kaže, zna, može, od 6 sati svako jutro na gradilištu. Od 6 sati svako jutro na gradilištu ja sam zamolio Milivoja Rakovića da kad se završi klinički centar, da ako me do tad ne smene, nikad se ne zna, dakle, da dođe da radi kod mene u kabinet, pošto su takvi ljudi vredni, marljivi, energični, nasmijani i uvek potrebni. Ali vas pre toga molim da završite ovo na vreme, kako je dogovoreno i ugovoreno. I još jednom hvala na velikom radu i hvala vama, dakle, hvala svima vama, na ozbiljnom radu i trudu. Jest, jest, šta da radim, još 70. Jesam ja mator, ali nisam toliko koliko izgleda. Dobro, izvolite ako imate neko pitanje, tu su, kao što vidite, i ljudi koji rade na zgradi, i ministar Lončar, i Milika, i gradonačelnik Radojičić. Da, nisam dao važnu informaciju, razgovarali smo jutro sa ministrom i sa gradonačelnikom Radojičićem, mi smo odvojili lokaciju u Deligradskoj, izvinjam se, prosto, za Tiršovu 2, i mislim da samo sa bankom još treba i sa... za iseljavanje da se reši još nekoliko problema i mi na jesen krećemo u izgradnju Tiršove 2 i to su... Na proleće sledeće godine. To su onda ne samo drastične i dramatične promene, već rekao bih nešto što nismo mogli ni da sanjamo. I za sve to ćemo da imamo dovoljno novca. Dakle, kada računate da će Klinički centar Vojvodine da izađe 35 do 40 miliona evra, da će 30 do 35 miliona evra da izađe Klinički centar Kragujevac, 110 miliona evra Klinički centar Srbije, onda izračunajte koliko više novca imamo i koliko toga možemo da uradimo. Sve što u prethodnih 45 godina nismo mogli ni da zamislimo, da počnemo, a kamoli završimo izgradnju. Izvolite ako imate pitanje, i ovi ljudi su spremni, naravno, na vaše pitanje da odgovaraju. Poštovana Ana, svakako da će biti novog zapošljavanja, jer na 930 novih bolničkih kreveta i na 200 novih kreveta u intenzivnoj nezi neko o tim ljudima mora da brine. I naročito sam srećan što ćemo zaposliti nove i mlade i sredovečne ljude, da nam i najveća briga upravo za odlazak je u kategoriji medicinskih sestara, dakle tehničkih, medicinskih tehničara i lekara. To će biti jedan od načina, plus veće plate, veća primanja, opet mogu da očekuju verovatno najveće povećanje primanja i ja mislim da već je to 22-23% više nego što je bilo 2014. godine, ali to nije dovoljno, mora da bude i mnogo više od toga i verujem da sa kumulativnim povećanjima u ovoj godini i u narednim godinama ti ljudi mogu da budu ne sasvim zadovoljni, ali mnogo zadovoljniji nego što su bili. Izvolite. Kako komentarišete jučerašnje proteste opozicije? Videli smo da nemački i švajcarski mediji kažu da opozicija nema negde jasan stav, da je na protestu bilo oko 10.000 ljudi. Sa druge strane, ruski portal Sputnik je u direktnom prenosu, prenosi sve vreme protest, kažu da je bilo 50.000 ljudi. Ja nisam želeo da govorim o tome, ali pošto nikada ne izbegavam odgovore na pitanje, danas ću reći, a u petak ću pre svega da govorim, jer smatram to verovatno mojim govorom pred najvećim brojem ljudi, možda će biti 8 ili 9 hiljada, vidjet ćemo. I želim da pokažem šta je pravac i šta je plan i šta je budućnost Srbije. Želim da ozbiljnim sadržajem kojim ćemo ponuditi građanima pokažemo šta je to što nam je namera, šta je to što nam je nakana da činimo u narednom periodu. Juče sam bio na terasi, slušao sam ljude, govornike koji su vikali. Neko je trebalo da im kaže da je ozvučenje odlično, dakle, iako nije bilo žive duše blizu predsedništva, dakle, tako da sam mogao na velikoj terasi sve da stojim i da slušam, a razmak je svega 200 metara između predsedništva i ulice, nije ni toliko. 150 metara, a žive duše nije bilo u blizini predsedništva, kao ni u blizini gradske skupštine, dakle, slušao sam uvrede na svoj račun po hiljaditi put,
toga je bilo najviše, bilo je u sadržajnom smislu. Onda sam čekao da se vrate, a vratili su se, kad su se vratili, tad smo, pošto imali smo problem sa brojanjem, razliku između softvera i ručnog brojanja, razlika od 65 lica u ručnom i softverskom brojanju, između 7400 i 7500. Dakle, da se ne bi gađali lažnim ciframa svi zajedno i procenama, ti ljudi su prebrojani u glavu i pokazano, svako obeleženo i pokazano i prebrojano, ništa vam nije teško, prebrojite i niko vam neće prebrojati više. Samo ne razumem tu histeriju laži koje su neki pokušavali svoje nezadovoljstvo da prikriju. Ali nije bitan broj ljudi toliko, iako je to iz cele Srbije, iako je 5 meseci najavljivano, zato što su sve vreme obmanjivali javnost o broju ljudi. Dakle, sve vreme smo slušali priče, ni jednog sekunda se u Beogradu nije okupilo više od 5.600 ljudi, ni jednog sekunda. 7.500 je ozbiljan broj, nije baš sa onim koji dođu iz cele Srbije, toliko ozbiljan, ali to nije broj za podcenjivanje i to govori da možete da pređete cenzus ili da ste iznad cenzusa i to nije mala stvar, to nije stvar sa kojom bi trebalo neko da se igra ili da podcenjuje. Upravo zato je Maja Gojković i pozvala na razgovor u Narodnu skupštinu, tamo gde se razgovara. Mi smo shvatili da oni ne žele ni sa Majom Gojković da razgovaraju, oni valjda imaju neke svoje sa kojima bi oni da razgovaraju, tako da ja tu ne mogu da pomognem. A ili mislite da oni to svoje nezadovoljstvo iskazuju to zato što na društvenim mrežama sada postavljaju slike sa dočeka nove godine, nestavljajući slike, ne znam da li ste vidjeli te fotografije? Mi ćemo tražiti i od vaše televizije da postavi isti dron koji je bio juče postavljen i da vidite razliku. Ako hoćete, ja mogu evo i tehnikom da se bavim. Njih je bilo ukupno manje od 500 u ulicama Bulevara Revolucije, Kneza Miloša i Takovski. Dakle, oni ni raskrsnicu nisu mogli da zauzmu. Nikog nije bilo u Takovskoj i Kneza Miloša. Nikoga. U pravcu desnog krila Skupštine već nikoga nije bilo na desnu stranu prema trgu Nikole Pašića. Nikog živog. Kod gradske Skupštine nikog živog nije bilo. Kod predsedništva nikog živog nije bilo. To su zgrade od 100 do 200 metara udaljenosti odatle. I naravno da su opet, kao što sam rekao i to jutro kod vas na televiziji Pink, insistirali na slikama iz šetnje. Zašto postave kameru kod vlade? Oni se zbrda slivaju i uslikaju 800, 900 ljudi. Jao, jeste videli kakva se masa sliva i slične trikove. Dakle, ovde nema laži, nema nikakve prevare. Ja neću da vas lažem u poređenju sa njima, pa da kažem da je bilo 800.000 ljudi ili 1.000.000 ljudi, ukoliko je bilo, kako neki kažu, 50.000 ljudi. To je smešno. Dakle, to što je Sputnik rekao je bezobzirna i bezobrazna laž, ali šta da radite? Ovo što Boško Obradović stavi sliku, znači sad dočeka nove godine. Ja mogu da vas molim? Da o tim obskurnim likovima ne govori mnogo. Ono što je za mene bilo mnogo zabrinjavajuće, sem toga, kad već prođemo tehničke detalje, to su bili, čekao sam zatim da se vrate na govore. Tu smo izbrojali i slažu se ručno brojanje softver, 3.978 ljudi se vratilo. Video sam da je to bio veliki broj ljudi za pojedine televizije. 3.978 je slušalo ove političare. Za mene je bilo mnogo zanimljivije to što sam očekivao da ti ljudi govore malo ozbiljnije od ovih koji su pričali gluposti pre toga i koji su samo vikali, razumem. Šta će neki od njih nego da viču i da žive u svom svetu i da misle da su mnogo važni. Političara morate da očekujete više ozbiljnosti, više posvećenosti, racionalniji, razumniji pristup. Oni su bili još gori. A to, ono što me posebno zabrinulo, to što sam ja majmu najgori ovakav i onakav, to je sve u redu. Na to sam naučio. Ali da vas neko optuži da naseljavate Mađare, da naseljavate Sirice i ne znam koga, znate, to se i u teoriji i u praksi naziva fašizam. I ja neću da se krijem zbog toga što to se nekim ljudima ne sviđa, već ću da govorim istinu. To je moj posao kao predsednika Srbije. Izvinjavam se našim građanima Mađarima i molim ih da ne uzmu državi Srbiji za zlo, jer to nije stav ni većinske Srbije, ni pripadnika srpskog naroda. To je stav dela neodgovornih i neozbiljnih ljudi i nikog više.
i kako bih vam rekao, to je sve. Tako da, za mene je mnogo važnije da pozovem građane Srbije da u petak saslušaju šta je to što imamo da kažemo, šta je to što imamo da kažemo i onome što smo činili i onome što ćemo da radimo. Mi nećemo da upadamo u skupštine. Njihov plan je bio da upadnu u skupštinu. Preduhitrili su ih poslanici Srpske napredne stranke, znali su za njihove planove i onda su ostali bez ideje i bez plana. Zato su onako izbezumljeno delovali i zato je sve izgledalo kao jedna besmislena papazjanija koju niko nije razumeo zašto su to napravili. Špigel i ostali mediji koji su direktno uvek govorili sve najlošije o meni su sami rekli da je to mnogo manje od onoga što je očekivano. Ako ste primetili i oni i švajcarski ugledni mediji i mnogi drugi, dakle i svi su to znali i juče. Ali u utakmici laži u kojoj se ne biraju sredstva i u kojoj je moguće da upad u RTS-a testerama predstavljate kao oslobađanje RTS-a, da vešala upad u Skupštinu grada i napad na žene, blokiranje žena predstavljate kao nekakvo oslobađanje. Da to što ne dozvoljavate ulaz hitnoj pomoći predsednik opštine, koji je to predsednik opštine, sram ga bilo, koji ne dozvoljava hitnoj pomoći da uđe da odborniku koji sedi, odborniku, ne nekom s ulice, neko s ulice pomozimo, ali odborniku kojem je mesto u Skupštini opštine Paraćin, da mu oni ne daju da uđe, iako je reč o dijabetičaru, teškom bolesniku, da ne da hitnoj pomoći da uđe, još se smeje nešto, kliberi se. Da ovaj u pet ujutru dovodi batinaše iz Škaljarskog klana i ne znam koga još, da izbacuju ljude sa opštine Stari grad. Pa zamislite da smo mi to nekada uradili. Ponosan sam na državu Srbiju, na njeno rukovodstvo koje sve to, iako smo mi znali, ja sam vam to jutro, juče rekao, jeste to primetili, bit će između 7 i 11 hiljada ljudi. Jeste primetili? Ja sam tu 11 rekao. Mi smo tačno znali koliko ih dolazi iz unutrašnjosti, znali po analizi društvenih mreža koliko će ih biti iz Beograda i dali smo vam, gornja granica je bila 11, donja 7 hiljada, bilo je 7,5 hiljada. Sve smo znali unapred, jer bila neka tajna koju vam nisam izgovorio unapred. Ne unazad, nego unapred. A ne mogu ljudi koji nemaju nikakvu podršku. Nikakvu podršku. To više nije 9,8%, to je danas 9%, možda i nešto manje. Sad kao, ej, skupit ćemo se opet. Ej, nemoj, molim te više, ovako jezivo da bude. Prvo su rekli, kad uđemo u RTS, ušli smo, sad je gotovo, ne odlazimo. A onda su otišli. Onda su došli kod mene pa su rekli, sad smo kod predsjedništva i ne odlazimo dok Vučić ne podnese ostavku. Onda su brzo otišli, ja sam jedva partiju šaha završio. Onda su rekli, idemo do zatvora, ne odlazimo dok ne puste sve one koji su uhapšeni. A onda su brže bolje otišli i rekli, aj Vučiću, molim te, pusti ih sve. A onda sam ih i pustio sve. A onda su rekli, a sad ste gotovi, 13. će da se skupi cela Srbija. Od onog stručnjaka Siniše Kovačevića koji je rekao, joj, kad dođu svi članovi Narodne stranke. Evo, videli smo juče sve članove Narodne stranke. I svih njihovih 10 stranaka. Videli smo i Počuču i ovog drugog stručnjaka iz Donjecka što je došao. Mnoge smo njih videli, bombaše osuđene pravosnažnim presudama. Sve smo ih videli. I? Treba da budemo fascinirani brojem od 7,5 hiljada ljudi. Ili kolikim hoćete, pa evo sad sami ćete moći da uporedite iste dronove, iste slike ćemo da stavimo jednu pored druge. A možda će, sačekajte samo sekundu. Možda su u pravu, možda kod nas ne dođe ni toliko ljudi. Za mene bi bilo porazno da mi iz Leskovca i Vranja ne skupimo više ljudi nego što su oni juče imali iz cele Srbije. Evo odmah da vam kažem, za mene bi to lično bilo porazno. Samo iz Jablaničkog i Pčinjskog okruga, ako ne skupimo više nego što su oni juče imali iz cele Srbije, za mene bi to bio i poraz i sramota, ali kako da vam kažem, različiti su aršini, znate. Različita su merila. A što se nas tiče, za dijalog smo spremni, Maja Gojković ih je pozvala na dijalog, na mesto gde se dijalog odigrava. A ako fašistički zamenik fašističkog lidera Kiprijanović od ovog Obradovića kaže, neće s Majom Gojković, dobro, probudite Ljotića pa s njim razgovarajte. Strašno smo, i samo nemoj više da mi govorite, doći će opet neki 13 ili opet neko, strašno sam se uplašio, samo prekinite više s tim, ajde uradite više to nasilno delovanje kojim pretite, ajde da vas vidim. Nemoj više samo da nam pretite, dojadiste više s tim pretnjama. Ajde upadajte da vidimo kako ćete da tučete, maltretirate i bilo što drugo. Ajde samo da vas vidim.
I ambasador Norveške u Srbiji, Arne Bjornestad, da takođe kritikova opoziciju, kaže da oni isto nemaju svoj stav, da ne zna šta bi on u Norveškoj preneo, kakvi su to njihovi zahtjevi, kakav je zapravo program, ne zna kako bi objasnio ljudima. Pritom je rekao da... On je ozbiljan čovjek, šta da kaže? Šta da kaže? Miting koji podržava počuče i onaj Milisav Bombaš i onda dođu još njih troje iz nevladinog sektora koji kažu treba sve proslediti Haškom tribunalu, pa se vi pitate kakva je ovo šizofrenija, ja vas pitam i o čemu se radi. Da menjamo REM, nezavisne institucije, stranačke ljude, da postavim kako su ih postavili u Đilasovo vreme. I vi stvarno mislite da o tome neko treba ozbiljno da raspravlja? Pa imate Republičku izbornu komisiju, zna se kako se sastavlja Republička izborna komisija, kakve zajedničke komisije, o čemu vi pričate? O čemu vi pričate? I to će da vam traži 9% ljudi. Pošto smo mnogo jaki jer ćemo da vas bijemo, koga ćete vi da bijete? Pa i žene su vas izbacile iz Skupštine čim su se ujedinile i čim su pokazale, evo se ne plaše. Ali šta da radite, to je valjda... Što je tikva praznija, to je bezobraznija, zato njihovom bezobrazluku granica nema, ali to sa činjenicama i sa budućnošću Srbije nema mnogo veze. Ima nešto drugo kod Arne Bjornstada što me je zabrinulo. Rekao je vezano za demonstracije isto, da zapravo ono donose neki negativan signal potencijalnim investitorima, da je to... To jeste za nas problem, ja sam izbjegavao da o tome govorim, to jeste za nas problem i zato sam im i rekao, aj nemoj više da nam pretite, nego dođi da nas bijete, ko Boga vas molim. Aj samo prekinite više sa tim proterivanjem, rasterivanjem, isterivanjem investitora iz ove zemlje, stvaranjem nemoguće atmosfere u zemlji i svega drugog. Ajde, tu strašnu silu pokažite, pošto ste sad doveli sve iz Srbije, aj sad dovedite sve iz cele Evrope sledeći put, molim vas. Pa da sa 7,5 skoči na 7,600, jer umeđu vremena će njih 500 da ostane kod kuće. Ajde, dovedite tih 7,600, pa da još jednom to gledamo, pa ćete onda opet da nam pretite nekim novim. Pa sam slušao kako sam do Vaskrsa gotov, a sad kažu imam još 2 godine, ali za te 2 godine sam opet gotov. Za 2 godine, pa ja nisam ni planirao duže. 2022. je kraj mog mandata. Više ih ništa ne razumem. Niko ih ne razume. Šta ste vi čuli juče iz programa nekog? Jeste čuli jednu jedinu reč? O bilo čemu. Čuli smo da su se vaši poklani preci bahatili dok su se izvesnog Jakovljevića i člana predsjedništva Dveri borili za Srbiju. Moji preci se bahatili? Da. Oni što su ih Ustaše ubile ili oni što su ih Nemci vodili u lovu? Mislim da je to najmonstruoznije u celom govoru. Makar za mene, što sam čula jučer. Ja sam to slušao na terasi, ali izgleda je toliko taj urlao da nisam raspoznao šta je tačno rekao. Da, na kraju svog govora. Jesu, moji preci su se bahatili, jednog su ubili Ustaše, a drugog su Nemci, govorim o mojim dedovima, a drugog su Nemci iz Vojvodine Dušana Milovana odveli u logor na 3,5-4 godine. Upravo je, ozbiljno su se bahatili. Šta ćete? A o tome koliko je podršku države dobio i taj, on nije nikakav malinar, ništa, on je iz predsjedništva Dveri. Da, to vam predstavljamo. Baraba fašistička, bre, ništa više. I tako se i ponaša. I nije slučajno da fašisti smatraju da je bahaćenje kada završite pod ustaškom kamom i kada završite u logoru, u nacističkom logoru. Baš na teritoriji Nemačke je bio u logorima, u radnim logorima. Moj drugi deda Dušan Milovanov, s majčine strane. Tako da je to ozbiljno bahaćenje. Tako vam fašisti doživljavaju bahaćenje. Ništa više od toga. Tako da ne vidim ja tu neku veliku promenu. Znate čega sam se sve naslušao i šta sam sve morao da čujem, ali ja mislim da je dobro da su to ljudi mogli da čuju. I zato moj poziv celoj, svima, svim ljudima u pristojnoj Srbiji, da od toga što ćutimo, da nećemo moći da se suprotstavimo ni narastajućem fašizmu, niti daljoj tajkunizaciji Srbije ili retajkunizaciji Srbije, da je najbolji način da uvek mirno, dostojanstveno, ali odlučno i nepokolebljivo im se suprotstavimo. Najbolja prilika je za to u petak, da im pokažemo koliko nas što se bahatimo, kako oni kažu, sendvičima, za razliku od njih koji od Aspena do St. Louisa, od svih bejsbol utakmica do najskupljih letovališta i zimovališta na svetu, nemaju šta drugo ni da vide ni da rade, jer se muče tamo. To je tamo tortura. Znate, kad ste na bejsbol utakmici u St. Louisu, to je posebna muka.
A da vam ne pričamo o novim apartmanima i stanovima u Londonu za sebe i svoju decu i da vam ne pričamo o Aspenu gde provedete 20 dana pa proverite koliko košta. To je stvarno jedno mučenje i težak trud i napor. Za razliku od bahaćenja po nacističkim logorima i pod ustaškom kamom. Polete s kakvim bolesnicima imamo posla. Predsjedniče, vi ste nekoliko puta rekli da je lider Saveza za Srbiju, Evropskoj uniji, da prestane da vas podržava. Na koju podršku oni to misle u ovom trenutku, u kom pravcu ide rešavanje pitanja Kosova? Pa to oko Kosova je mnogo važnije pitanje i da završim, neću više da kažem ni reč o ovom jednom fašističkom lideru i ovoj dvojici tajkuna. Samo ih molim neka rade što pre. Samo što pre vi to počnete da nas batinate i tako dalje, pošto smo juče videli sav vaš program, sve smo razumeli da Mađare naseljavamo. Izvinjavam se još jednom svim ljudima i u Subotici, i u Kanjiži, i u Čoki, i u Senti, i u Molu, i u Adi, i u Bečeju, i u Temerini. Izvinjavam se i u Nakusa, Košara, Tiboru, Cerni, svim ljudima i ovde iz Debeljače i mnogih drugih mesta koji su i njihovim porodicama, koji su, dakle, čiji su bližnji polagali živote na oltar srpske otadžbine, ali šta da radite? Valjda neodgovornost nečija nema granice, te ću da prekinem sa tim. Što se tiče Kosova, veoma sam zabrinut. Video sam koliko su se nadali, koliko su energije i nade polagali albanski mediji, koji za razliku od nemačkih i švajcarskih medija su sve drugačije videli juče na beogradskim ulicama. Hrvatski su bili nešto uzdržaniji, ne znam šta im je bilo juče. Ali najviše su se Haradinajevi i Tačijevi mediji radovali potencijalnom problemu za Vučića i to mi je negde ulilo dodatnu snagu i nadu da radim dobre stvari za našu zemlju i za naš narod na Kosovu i Metohiji. I veoma brinem zbog svega na Kosovu i Metohiji, ako me pitate, i zbog susreta u Berlinu, ne zbog toga što se plašim bilo kakvih pritisaka, ne mislim da će ih u tom obliku i na takav način biti, već zbog toga što ne vidim ni kako dalje, ni šta dalje sa ljudima koji su tako i toliko neodgovorni kao što su albanski lideri danas. I to je ono što kod mene izaziva veliku bojazan i određeni strah, ali utoliko više će nas naterati na još odgovornije i ozbiljnije ponašanje. Vodit ćemo računa o svemu, a sve ovo drugo manje više nije problem, osim što stvara lošu atmosferu i loš utisak u Srbiji. I kako je to rekao norveški ambasador, oni koji hoće da ulažu u Srbiji, neko će zbog ovih koji su se tako neodgovorno ponašali napisati, postoji određeni politički rizik. I sad da vam ja kukam da to može da nam otera nekog od investitora, ne bi imalo nikakvog smisla. I sa svim tim neodgovornim, bahatim, rekao bih i gorim rečima, ali iz pristojnosti ne mogu ponašanje, mi ćemo da se borimo da opet budemo lider u privlačenju stranih direktnih investicija u ovom regionu. I za 2019. U prva tri mjeseca smo imali 4 ili 5% više, 5% više nego što smo imali 2018. koja je bila za nas ubedljivo najbolja godina. Predsjedniče, ako mogu da vas zamolim, vi ste malo čas rekli. Dobili ste nove zahteve od opozicije. Tadić, Jeremić, Obradović, Đilas ultimativno traže da ih ispunite. A onda će šta? Da je do vas stigao taj papir? Ma ne. Ma kakav dokument? Nema tu nikakvog dokumenta. Hoćemo da razgovaramo sa njima, ali nećemo sa Majom Gojković. To je ono što sam čuo. Tako da nisam dobio nikakve papire, a pravo da vam kažem, nisam ni zainteresovan. Evo, čekam, pošto su uputili ultimatum, čekam da krenu sa tom velikom silom. I sada pozovu iz celog sveta. Doći će ljudi sa Polinezije, a verujem da će iz Vanuatua da dođu da im pomognu da se dočepaju vlasti. Pošto su celu Srbiju juče pozvali, sve koga su stigli, ja verujem da Tahiti, Vanuatu i Polinezija, kada im još stignu, onda će da imaju 300 miliona ljudi, iako na nekim od tih ostrva ima svega 28.000 stanovnika, negde i manje, dakle, ja računam teško nama kad oni svi dođu u Beograd. Tako da, aj molim vas, samo te ultimatume računajte da mi ultimatume ne ispunjavamo, aj vi odmah završavajte s nama. Aj ko Boga vas molim. Samo nemoj da čekate više. I nemoj opet da nam dajete neku nedelju, dve, ajde jednom završite. Svake nedelje pričate da ćete nešto završiti, da nećete da odlazite, da ćete ne znam šta da uradite nasiljem. Ajde uradite više, napravite to nasilje. Odgovarat ćete po zakonu, samo uradite to već jedan put. Nemoj više pretite ko babe neki.
ko tetke neke svaki dan nešto pretite, pretite. Evo, strašno smo se uplašili. 7.500 ljudi. Pa da sam samo promolio nos kroz terasu, okupio bih toliko ljudi. Ali evo, videći ljudi sve u petak, neću ništa više da govorim. Predsjedniče, u nekoliko navrata ste rekli da opozicija nema ideje. Mi kada smo pitali kakav je njihov program, bili su jako ljuti, nismo dobili odgovor, da li ipak građani i oni koji ih podržavaju zaslužuju da dobiju odgovor kakav je to program, šta oni predstavljaju, kakva bi zemlja bila, na primjer, da je oni vode. Vi ste mnogo ljubazni i pristojni. Oni ljudi ne nude nikome nikakav program, zato broj njihovih pristalica iz nedelje u nedelju sve manje. Što se vi sekirate za njih? Pustite ih, nek ne nastave. Ja najviše volim da ih pozivam da štrajkuju glađu, jer im je to bio plan, da znate. To je bio njihov plan. A onda su ih jednom inteligentnom akcijom Vesić, Vulin i poslanici SNS-a nadigrali, a to je trebalo Boško Obradović da uđe u Skupštinu Srbije, a onda oni njega da oslobađaju i tako cirkus da se pravi ceo jedan, pošto su im saznali za planove, onda su ih nadigrali, onda su ostali bez ideja, onda su smislili da donesu, zamislite genije, 4 šatora, pa pošto leto sledi, mi ćemo da zabodemo ta 4 šatora i onda ćemo tako da osvojimo vlast. Zamislite stručnjake koji će u jednom Beogradu da zabodu 4 šatora onako da ruže grad, i to im je bila ideja. Tu su još sinoć razgovarali, nisu znali da li to da urade ili da to ne urade. A onda su rekli da nisu ljudi raspoloženi, malo nas je bilo i tako da. To je u trenutku kad ih je bilo 3978, ako se ne varam, kada su slušali političke lidere. Dakle, za koje su oni stručnjaci na RTS-u rekli, mnogo naroda i dalje ovde, 3978, iz cele Srbije, mnogo naroda. I 100 gradova, kako kažu. Pa koliko je to? 39 iz grada došlo. Svakog grada po 39. Na to što je ostalo da sluša svoje političke lidere. A da bi pokazali da ih je više, na društvenim mrežama predstavnici opozicije postavili su fotografije sa dočeka nove godine u Beogradu. Ja im predlažem nešto drugo. Ma šta me briga? Ja im predlažem nešto drugo. Da spreme fotoaparate u petak i da sve to prikažu kao njihov najveličanstveniji skup. Ja im dajem autorska prava sva. I neka objasne narodu da je to njihov skup i narod će biti fasciniran i reće svaka im čast, jeste videli koliko su ljudi skupili. A ja kažem, za mene bi bilo porazno i vidjet ćete da neću biti zadovoljan ako iz Leskovca i Vranja, tražit ću da se posebno okupe ljudi iz Leskovca i Vranja, iz Pčinjskog i Jablaničkog okruga, ako iz Leskovca i Vranja ne budemo imali više ljudi nego što su oni imali na celom skupu, to će za mene biti gotovo poraz. A ne da pričamo o Beogradu, Novom Sadu i cele Srbije. Dobro. Hvala ljudi. Sami ste rekli 7.500 ljudi. To nije zanemarljiv broj. Vi ste ipak predsednik svih grada. Ne, ja sam o tome već govorio. Da ste trebali da uvažite, odnosno makar da razmotrite zahtjeve. Apsolutno razmotramo. Pa spremni smo, zato su i pozvani na razgovor. To su veoma važni zahtjevi. Bili su za mojom ostavkom. Ne, sada ima 3 vrlo konkretne. Ako mogu samo da... 5 meseci sam slušao zahtjeve za mojom ostavkom i da neće da odu i tako dalje. Pošto imamo zahtjev da mi menjamo REM stranačkim ljudima, taj zahtev ne može po zakonu da bude ispunjen. Znate, možete da razgovarate o nečemu što je u skladu sa zakonom i o nečemu što nije u skladu sa zakonom. Radio televiziju Srbije, o kojoj mislim sasvim sigurno mnogo lošije nego oni, posebno o direktno njihovim kadrovima i njihovim ljudima, to su svi na RTS-u, dakle. Ne možemo mi o tome razgovarati upravni odbor, znate. To bi bilo direktno narušavanje kada bi političke stranke govorile o tome, direktno narušavanje nezavisnosti javnog servisa, ali to je trebalo da znaju jer su te zakone i takve akte oni donosili. Sve drugo, video sam zahtev da onaj stručnjak postane premijer prelazne vlade. Strašno. Majko rođena. Ali to sam već slušao, da treba i Sašu Jankovića da postavim za premijera. Evo, za to vam odmah kažem, ne dolazi u obzir. Dok sam predsednik Republike. A za ovo, ne znam šta će još da im izađe. I još nešto. Te ultimatume, 5 i 6 dana, nisam naučio da prihvatam ultimatume. Ne volim ultimatume. Zato, samo napred, do pobede, zgazite nas kao juče, rasturite nas i nemam nikakav problem. A na dijalog u parlament, sa mnom nećete razgovarati, ja sam srećan što nećete sa mnom da gubite vreme. Mnogo sam srećan. Bolje, znate, i da čitam knjigu i da radim druge važne stvari za Srbiju i da igram šah, nego da se raspravljam sa fašističkim liderom Boškom Obradovićem, Počučom i ne znam kim još koji su juče bili tamo, ili sa Đilasom, Sergejem Trifunovićem i kako se zove ovaj
drugi tajkun, Jeremić. Mnogo mi je bolje da ja s njima ne razgovaram. Ali zna se gde se... I oni kažu, ne treba sa mnom. Jesu to rekli? Jesu. Drago mi je da potvrđujete. Znači, parlament, Maja Gojković. A vi nećete s Majom Gojković? Koja je jedina opcija na stolu? A koja bi, koju biste... A naravno, a koju biste vi drugu, izvinite? A koju biste... A ne bih ni jednu, ja vas pitam. A vi ne biste ni jednu? E, tako ni ja ne bih ni jednu. Vidite kako smo se saglasili. Hvala vam, ljudi. Rakoviću, živela Srbija. Sve najbolje vam želim. Srećan rad, ljudi. Samo napred.